Ćao ljudi, dobrodošli u najnoviju epizodu Gasi Spas serijala. Tako da ljudi moji, danas idemo u nove pobjede, imamo novog pacijenta. Tako da ovoga puta je pacijent zelene boje i krećemo ljudi u akciju. Kao što vidite, to je torpedo. Tako da mi ćemo danas sa torpedom da idemo u šumu ljudi. A pre samog početka puknite like i zapratite me na Instagramu da dođem do 3000 pratitelja na Instagramu i da dođemo ovdje na klipu jedno 1000 lajkova za početak. Tako da ljudi, zviznite like i ja sam zakačio ovu IMT prikolicu. Malo ćemo sa njom da radimo. Tako da ja ću sada da otvorim vrata i da odem do komšije da vidimo šta ima za nas. Znači, javio se drugi komšija i trebamo neke poslove da odradimo za njega. Tako da ljudi, idemo kod komšije da vidimo šta to ima on za nas, to jest kakav posao ima da nam ponudi. Ja koliko znam, mislim da komšija ima neke palete. Čuo je od ovog drugog komšije, znači za njega smo radili prošli put i on kao čuo i sada ajde kao i za mene fiksi da odradiš. Kao, znaš, ja ću da ti platim, ali da me sačekaš kao što si komšiju milovana. Pa ja dobro, ajde kao ajde, nemam šta da radim. Pa ajde malo i ovom komši da pomognemo. Komšija ima palete, spremio je kao što vidite. I rekao je tu da vratimo, znači na isto mesto. Sve isto, samo da ih napunimo. A, evo ga. Sad smo spremni za šumu ljudi. 4 palete trebamo da izvučemo sa torpedom. Mislim da je to jako, jako težak zadatak za torpedo. Ali da, ljudi, u komentarima imate traktore, tako da opet birate lajkovima. Pacijent sa najviše lajkova ide u narednu epizodu, imate 5 opcije, tako da lajkujte najbolju opciju po vašem ukusu. Jednostavno, biramo traktore lajkovima na komentaru. Znači, sad ne znam, tipa, kao što je imao ovaj torpedo, ne znam, imao je skoro 250 lajkova, tako da lajkujte komentare i odaberite novog pacijenta za narednu rundu serijala Gasi Spas. Ljudi, idemo u šumu, kao što znate, šuma je jako, jako zajebana, ali mi ćemo da pokušamo nekako da se snađemo. Torpedo je malo jači traktor, ono nije baš toliko slab i nadam se da ćemo uspjeti. Šta znam, ono, ja se nadam uvek, ono, uspehu, ali ako budemo uspeli, uspeli smo, šta da radim. Ako ne uspemo, nismo, jebi ga. Idemo dalje. Tu je 577, tako da može da pomogne u slučaju da je potrebna pomoć. Palete su baš onako visoke, tako da ne znam kako ćemo da se snađemo, ali dobro. Šta je tu je? Možemo ovde, imamo tu drva, možemo i to da malo napravimo, tako da ćemo da krenemo ovako. Mislim da je bolja ideja da prvo idemo u šumu. Znači da tamo natrpamo u palete. Pa na kraju kada ostane onako baš malo, mi da uzmemo vamo sa ovog mesta drva i da budu pune palete. Ali ajde da vidimo šta može tu torpedo da odradi sa ovom prikolicom. A dobro, sada je laka prikolica, tako da i nije neki problem, ali vidjet ćemo kasnije kako će to sve da izgleda. Ajmo malo ovdje gas, treba da se prođe kroz blato. To je to. E, ljudi, ovdje je jedno drvce, to možemo mi da ubacimo na paletu. A, nije moj land. A, jebi ga, brat. Ništa. Ovdje ćemo da sklonimo. Sve zavisi od prigolice i traktora, realno. Ok, tu smo stigli. Ljudi, ja ću prvo da oborim neko stablo. Ok, sada grane da očistimo. Evo ovako. To je to. Znači, moramo ovako na male delove, zato što trebamo da pocepamo i da spakujemo u palete. Ovo je, ljudi, baš, baš zanimljivo, verujte mi. Ovdje je malo dosadno kada trebate da seckate ovako na manje delove, zato što ne može da prihvati paleta veće delove drveta, tako da meni se dopada. A vi pišite u komentarima kako vam se dopada ova epizoda i kakav je torpedo kao pacijent u ovoj epizodi. Da li neki traktor može bolje ovo da odradi? Naravno, i vi možete da dodate neke vaše predloge, tako da ja čitam komentare, nemate tu problema. I
pišite sve što vam padne na pamet u vezi farminga i serijala Gas i Spas, dok samo napravim materijal, ja ću posle lako to u palete da ubacim. Evo ga, ma to je to, Roki. E, ljudi, sada idemo u torpeda da prebacimo malo ove palete vama da budu blizu. Bukvalno vidite kako radi ovaj mod. Znači, mod je brutalan i meni je baš zanimljiv. Malo promjena, ono, razumeš, brate, u farmingu. Nemaš toliko opcija, ali sa ovim modom imaš mogućnost da praviš ove palete koje su po meni onako baš fine i zanimljive. Tako da sve pet, braćo. Idemo dalje, znači cepamo, opa, Roki, to je to. Ajde, evo ga. Malo nam upada prikolica u blato. Malo sam je izvukao iz blata. Čekajte, motor nisam ugasio. Neće uvek da uhvati ove palete, ne znam zašto, ali možda i do prikolice, ne znam šta je u pitanju. Evo ga, cepaj. Možda je ovo čak, ljudi, i puno za torpeda. Vidjet ćemo kasnije, ako je ono baš puno, mi ćemo da skinemo jednu paletu jednostavno i da ostavimo za sljedeću neku turu. Šta znam, možda je i puno. Možda je i puno, 4 palete. Znači, a u principu trebate da pocepate da bude nosivo, znači da možete da nosite vi to drvo. Zato što, pa, na tom principu radi ovaj mod. Znači, koliko vi možete da nosite, toliko možete i da cepate. Jednu paletu imamo punu, jedna je pa skoro puna, ono, možda se kaže. Znači, ovo ćemo, ljudi, stablo da secnemo i da završimo posao. Desilo se, ljudi, da smo pocepali gumu. Ne znam da li ste gledali tu epizodu sa Univerzalom. Kada sam ja pocepao gumu, a isto smo ove palete radili za onog prvog komšiju. Znači, to je komšija baš dobar. Vidite sada da nije taj komšija rekao ovom komšiji za kog danas radimo. Mi ne bismo danas radili, ali je moj komšija dobar i rekao je drugom komšiji. Evo sad nama posla, ljudi. Ljudi, ja sam napunio 3 palete, kao što vidite. Tako da ova četvrta je baš u problemu. E sad, ja mislim da će ovo nama da bude baš težak zadatak. Sa ove 3 palete, čak i ovu četvrtu da stavimo, to će da bude jako zajebano, ali ajde da pokušamo. E, živote. Pale su mi palete sa prikolice. Ništa, sada ovako tu lepo da naređam. Teško je baš za torpeda, već vidim kako se muči i ne želim da ono preterujem. Tako da ćemo samo 2 da stavimo i sa 2 ćemo da krenemo, a 2 ćemo kasnije u narednoj epizodi da odradimo sa sljedećim pacijentom. Znači, sljedeći pacijent mora da ove 2 donese. Ajmo da vidimo da li može torpedo ovaj da iznese pune iz šume. Ne znam da li može, ali ja mislim da realno trebao bi da uspe. Ne znam zašto sada ove trake ne idu preko paleta, ali nadam se da drže lepo. O, drže sutra malo, brad. Drže sutra malo, znači opet su mi ispale palete. Tu, jebot. Ne mogu da verujem. Evo, gledajte, sad jednu svezala, pogledajte. Mislim da je ovo više do palete nego do prikolice, ali dobro, ajde. Nema veze. Nadam se da se drže dobro. Ajde da probamo, ljudi, da vidimo da li može torpeda da izvuče ove 2 palete. Ovdje sam prevrnuo traktor u prošloj epizodi, tako da sam sada ušao malo drugačije, ljudi, u krivinu. Ajde, vidimo da li može torpedić. Ova jedna paleta, brate. A, evo, sada smo vezali obe palete, ljudi. Sada je super. Sada je super. Ali ne može torpedo, očigledno. Op, op, op. Op, op, op. Ajmo još jednom. Ali da probam ovdje travom. Vidim da na blato ne može. Ajde da probamo travom. Da vidimo da li može torpedo, ljudi. Može. Može torpedo, ljudi. I evo ga. Torpedo izvlači 2 palete. 2 palete izvlači laganeze.
Lagan EZ torpedo izvlači dve palete, ljudi. Ovo nisam očekivao, stvarno, e. Ali, torpedo je nekako, ne znam, malo je jači. Opa, ovdje smo malo zakačili. Nadam se da neće da se prevrne, brad. Au. Evo ga. Evo ga. Nije se prevrnula. Dobro je. Samo da vidim, tu sam stavio na 13. Tako, tako. I još jedan deo gdje je malo zajebano, ali mislim da ovdje torpedo nema problema. Da, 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 da. Izlazi torpedo lagano, ljudi. Lagano. Op. Op. Prošli smo, prošli smo. To je to, to je to. Bravo, momak. Odličan pacijent, ljudi. Znači, baš je dobar ovaj torpedo. Pokazao se onako baš fino. Mogu vam reći čak i baš, baš dobro. Brutalno. Ajmo sada da odvezemo ovo komšiji i da kažemo da ćemo u narednoj... O, u narednoj nedelji opet da dovučemo još dve palete. Jebi ga, ne može sve odjednom, e. I posljednje brdo na putu. Ovdje imamo male probleme. Ali evo ga, torpedo to, ljudi, rešava lagano. Pa, evo nas negdje, pa, 100 metara od komšije. Tako da, sada ćemo tu negdje da odradimo njemu istovar. Ma nema, ja sam profi, e. Evo ga. I sada ove palete trebamo da prebacimo tu negdje da stavimo komši. Evo je prva. I, ljudi, evo je i druga paleta. Mi smo posao odradili, komšija ima za par dana drva, tako da mi smo mirni. On je zadovoljan, kaže, dobro, nije frka, kao možeš za 2, 3, 4, 5, 10 dana da doneseš. Kao nije frka, imam te dve palete, dok to potrošim, meni je to dobro, kao kaže sad. Da li je to istina, ne znam, možda čovjek nije htio da mi kaže, ali dobro, šta da radim, ja ne mogu sad, ono, razumjeti. Ali, mi ćemo to njemu naravno da odradimo, a vi ćete do tada da odaberete traktor sa kojim želite da odradimo taj posao, to jest te dve palete da samo ovaj dovučemo i kasnije da vidimo još neki poslić da odradimo sa tim pacijentom. Tako da, ljudi, torpedo se pokazao odlično. Baš je bila zanimljiva epizoda, a vi, ljudi, lajkujte, šerujte, subscribeujte se. I vidimo se u narednom klipu. Veliki pozdrav od Fiksija i ćao.